Dekate, dekate. Mislim da kako gore udari. Gledaj ga sad da je udar. Okreni se iza tebe da vidiš kako skoči. Pojuri ga. Pojuri ga. Siriš, umiša se! Ne! Od uzbuđenja. Niko to nije uradio na kraju. Značiš da dobiješ batine. Dobre, diži dobro da si normal sve će na garnituru da pređe, bre. Siriša, bre. Šta što radio? Šta što radio? Što piša? A još piša. Jel se tu piša? Šta je bilo? Još piša si ja. Šta je bilo? Pustite ga, bre, gle, uplašio. Što piša? Pusti ga, Katarina. Gledaj, Bonnie, on još piša. Ti vičem, diži ga, on ga gleda. Gdje sam mu moka si sam, piši. Šta si uradio? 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 Siki! Siki! Obrnuo oči kod Jakuša. Siki! Udari ga, udari ga! Udri ga, Siniša! Udari ga! Udri ga! Beš tamo, moka si! Beš tamo! Čekaj ti, materina. Svi, niko te ne voli više. Sofija, kako bilo na Zlatibor? Dobro bilo. Jer uzmi se. Udari ga! Siki! Gde se piša? Čekaj, kome si? Kome si ljudi? Kome si ljudi? Moka mi se! Kad si ga pipala nogu... Pačo video vas, nas, mene. Nikad u životu nije uredio. Udari ga! Udari ga! Siki, udari ga! Sofija. On kad tačno počne da skače, znači on ne zna da će eksplodira od sreće. Opištio se od kače. Možda. Od izgledenja. Naučnik moj! Matematika ti prva. Milevo! Bonnie!